Nazifina priča jedna je od onih koje nas podsjećaju na važnost humanosti i solidarnosti. Sa preko 70 godina iza sebe, Nana Nazifa je već dvije decenije gluha. Živjela je veoma teškim životom. Kroz godine je doživjela mnoge nepravde, gubitke i patnje. A čak i kada je živjela sa roditeljima, bila je osuđena na samoću i izolaciju zbog svoje gluhoće. Nakon što su njeni roditelji preminuli, Nazifa je ostala sama u porodičnoj kući. Nije se nikada udavala. Godine su prolazile, a ona je polako ostajala bez svojih najmilijih. Bez posla i prihoda, oslanjala se na pomoć drugih ljudi koji bi joj donijeli hranu i osnovne potrepštine. Ipak, uprkos svemu, Nana Nazifa je veoma skromna, te joj je od svega najdraže da sa nekim progovori. Kaže kako ne čuje, nikome i ne ide, a kada je i neko i posjeti, da bi ga razumjela, čita mu sa usana. Ti pravo vrijedna! Da ti pomogne, Nano! Nam, dame, sriče, meni sebi fristeš. Meni sebi, i te, on mene vičvapa. Meni vičvapa fristeš sebi ti, a ja ovdje neki mamu. Aj, moj uće biti tu. Biće ako Bog da, biće za zime, ovdje cijelo ne jako sredi. Jako i tako i za nije bilo. Ja. Pa tu. Dobro je. Kako si nam sa zdravljem? Kako je zdravlje? Pa, čeri, nije dobro. Ja. Nije dobro, čeri, imam svega bolesna. Ja. Ali eto, dobro je, Nano, krećeš se, hodaš. Čeri. Pa, onda me to nazavlja. Ja. Mata, onda mi uprosti srce mi vodi. Imam šuljeve. Pa ne merem huda nikako, ne daju mi. Slabo moram hudat. Ne daju mi hudat ako hudam, odmah borajem. Ja. Jesi išla doktoru, šta je? Pa išla sam, imam je to malo od svega. Ja, ja. Ali ništa ne pomaže, jel' da na ono? Pa ništa. Samo kože persat, a ja ne znam persat. Nisi nikad, jel da išla na operaciju, ni ništa, jel? Eto, ne znam koliko još imao, jel godina, pa 70, još nisam ništa perisala. Pa eto, strah me umičim, ne smijem. Ma nemoj, Banano, vidi ovako šta prirodno možda, ima na one... Pa eto... Ljekovito bilje vidjet kako, pa šta koristi. Imam uši bolesne, uši mi teku, njak moram perisati, to mi odredilo. Pa ne smijem ništa šutim, pa hajde. Pa kako sad čuješ? Znam da ti ono, da moramo glasnije pričati, jel sad loše ja, još čuješ? Ja ovako, kad gledam ustaj, aha. Ja moram većinu čut. Aha. Čitaš, znači sa ustaj? Malo šta nož da ne čujem. A ako zakrenem leđa, onda je džaba vikat. Ja, ja. Znači, naučila si čitat Susana, eto tako? Tako, eto. Pa oni sa mnom naučili. Ja. Oni dođu do mene. Aha. I da sa mnom... Pa mi znao što pričala sama. Viće kad odeš kud, kad viće gledaj u usta, pa sam ono mogu vidjeti gleda u me u oči. Ma neće se punit ljudi. Ja moram ovako, eto, porazumim se fajn. A ako da krenim leđa, kaki, što nije dugo do mene, pa pusti me. To kad se okrenim, moraš što šta sa mnom. Dobro je, alhamdulillah. Moram se sporazumiti. Snaha reče, bila si tamo kod neke nane, jel? Ko? Snaha tva reče da si bila kod neke nane u selu. Tu, sad. Ona je ovdje, Džemina. Aha. To neka je ranica. Ajmo, jedna mi to mom istravnika. Moram se sporazumiti kada... Ja. Kad ovdje mi buda, ja sam ušutim. Ja. Što ću? Pa je lodiš gdje ovako, tu po komšiluku? Kome malo, na kamu? Malo, slabo udo. Ja. Slabo, ne čujem i mrsko mi. Ja. Ma ljude, vjera sašta. A bolesna sam ovu godinu posve. Posve. Ja. Znači gore ti nego ovo što je do sad bilo ovo sve. A fajn sam je to prolazila i rijeka šuljevi pokodaš, ja. Onda mi teže. A eto, kad smo te za Ramazan ovdje posjetili, bila si okej, okay, bila si u redu. Kad smo dolazili za Ramazan sa ovim ženama iz Sirijusa. Pa, kad me će im vam
kopi me tim uši, eto tako, kad se okrenim, džabaj me vikat. Eto, ako kad bi izišla, džabaj što neće doći. Ja, ako ne povučem ja za... Ja, nego dim ništa. Pa sam parote u tu zvišla doktoru. Sarajski komisijalu doktor. Džabaj, to gdje je tri kuti, oni su izmijenjali. Ja, ništa, da mi ne ja. Paše. Ona ovako usjeti, ja još sam ovako na stupcku, ona mi ženka, ona meni to metne, uče meni, rekao ništa. Ima bi vas na oka, ja. Ništa, rekao. Ništa nećeš. A ima jedan stariji, viće nju pusti, viće nema, otešli kapitali neki. A još sam došla, cijed mene uši zabolila, ja dođe metni mraki. Ja. I da meni rakija pula. Aha, ja, kad je to bilo? Ja to tako udeverom, pa hajde. A kad je to bilo kad si stavila rakiju uši? Prije koliko godina? Malo da ovno. Aha. Malo da ovno, kad mi je otac još bio. Aha. A 27. novcu kako umru. Ja. Pa to tako udeverom, pa hajde. Znači otad već toliko problem sa slovom. A mate i jedanesta ona stala koju, kako je umrla. Ako da bi će bilo što... Koliko god ono prođe vremena, jel da mati nedostaje? Kako prođe toliko godina, pusti brate dragi. Kakva je bila, jel pazila mati? Jel bila onako blaga žena, jel? Pa bila ona, ona je namirila 80 umrla. Mm-hmm. Ona je bila, jedva udala, bila krupna. Mm-hmm. Kad je da bolje šećer imala. Nema. Ja. Odmah se čovjek prepolovi. Pa da posle nema. Eto, da veraj. 6 godina bila na postelji. Ti je služila, jel da? Ja se je umurala. Sve. Valja sve preuzite. Sve što je mama do juče radila, sad valja preuzite. Sve, no, eto, eto, ona je skoro bila hata mirna. Ona se nije čula da rekne uvi. Ja. Je bila, leži je tako, će šta sam uvikne mene, ja nije vidla. Ona mene vikne, ja dođem do njih, što je mama? Ona mene da pojdi. Šećer pojde, nema ona, je li tako? Ja. Ja nita. Što ćeš? Ano će im bolovar, što ćemo? Ja. Valja nam svima koji su prošli. Pa, eto šta. Eto, 11 godina, jel da? 11 godina kako je nema, i dalje fali. Mati je mati. Opet, jel da, Nano, imaju braća, ima brati snaha, ako ništa, tu su blizu, pa mogu doći, priletiti. Ući ovo kad vi ne pomogne, a ona mi bolesna i ona. Snaha ta. Ona je došla da mu brata i kopali i zaspala do nas sam ponjavana. I ona je tu dobila reum. Jako je to ona slaba. Ja. Nije dobro. Nema, svako je bolestan. Svako. Ja, svako ima svoju neku brigu, svoju. Imamo, brate. Kako ti sad? Kako možeš sad ovdje ovako po kući? Ja vidim, Nan, u tebe uvijek, hvala, kad god došli. Pa eto, tako je po trije vimija. Uvijek je u tebe kretiti. Čisto, Boga mi, svaka čast. Ne mogu okreći sebi, ne mogu jako gurglovi. Pa jel ti može doći ko pomoć da ti okreći? Ona dovodi, okreći. Ajde, ko zna, okreći. Ja. Hvala joj, pa hoće, Boga mi, svaka čast. Doštava, da, ono, Boga, mi kad bi, ja mislim, u po noći došli u tebe, fajn, lijepo porađeno. Tako, kad uđu, svako viće, pa viće gori jedna žena, viće čovjek joj došu, pa kad zivu, ej, viće, duke viće isto. A ni odima, pa ni ode viće, one su uvijek bile čiste, kako sam ja došla, viće. Nisam joj viće, no, kad je sklana laterovi, ja dolazi joj, nije više. Ako klanjaju, ići gore. Ona mještani. Pa sad se u
te klanjao sredi ili te rovija i džao mi na dva mjesta. Pa tu neku djedo, neku drugi. Što ćeš? Ona sa mnom njao, ko je to more, ona se sporazumljao je. A u zemlja sam kad bude ja nju radim, gdje uđu, ona dovodi u polu, svjetlo mene probudi. Stane. Pa postiš na ono i dalje, jel? I ona ovako, oni iđu na dvojica na postoliću. Pa ona posti, kad mi okne ako viće, i ona mene viće. Kako je mama umrla, sve me viće. I eto tako. Pa koja je godina na ono, kako već postiš? Koliko godina već postiš? Imao... 13 ili 15 godina. Ja. Počela sam postiti. A samo dva dana imam mršena kad mi moja mama umrla. Dala mi tablete. Oni dan kad je umrla, sutri dan kad je dena oza, dala mi tablete. Tu je sve dva dana. A ono sve naučila i daba je. Jel se kuhalo na sehuru, pripremalo jelo prije, da bude friško kad je sehur? Jel se pripremi ujutru? Jest, jest. A prije starina nuke bila. Prije bio čojo. I če imao šala buri na ručak. Dostani sebi friško za čas. Ono kad će budit. A jako je ono pravim, pa pravim frižder, ja sebi zaljevam. Super, pravim. A šta se jelo prije? Šta se jelo prije na sehur? Šta se napravi to na brzinu? Ja sebi napravim umrok. I onda zalim kahvu, pijem, a on umetni mjelo da se grije u mene kahva prije. Aha. A prije dok je mama bila živa, šta se pravi? Tako, svašto. Sigurno nam pani. Nije se spavalo, ama, no diftara do sebe. Kažu, stari žene, nema česara u mjelu. Ja. A kako si nano sad, jel imaš sad kako... primanje, pare kakve. Ja znam da si ono od Ramazana živjela od vitri. Je li sad tako? Da od vitri živiš? Ima čer moja svako kvalja. Jako je dobro. Hvala Bogu sve. To ne mere sebi napraviti jako. Eto, budajući sebi očistim početkom. Perem pijeće to. Sudje operem sjedićke. Jako lušim ona mera u jojzna. Lušim vude vrtice na mera. Jel živiš od vitri sad ili imaš onaj neku pomoć? Ja. Imam 150 mera oko. Ja, to je socijalna pomoć. Ali ni zašto nije droga. Ne, ima pa tu ja dođe po telefonu. Niko bi mi odnose, nema. Hajde, ali dobro je, hvala Bogu. Narod malo, eto, pomogne i tako. Jel dođe ovako i kad nije Ramazan, jel dođe ovdje posjeti? Pa jel'o? U toku cijele godine? Pusti, dođe ovdje meni, eto, interesa donosi. No, držale po dvije krave, sve na leđima nosile, pacuru, sijeno. Onda lihtje po šumu bralo, se teralo. Dobar. U Rusi. Nije se prije imalo, jel de? Nije se imalo prije. Nije čer. Nije. Prije su nje ove hasure. Hasure bile. Pa onu hasuru upriši. Pa spavaj na podu dole na tome, jel de? Podi zribaš žuti se. Srijep jedan viku se kupi, daš s njime i zrivaš on i poda se žuti. A jako sve ima, ali džaba je nije sirad, boli. Jesu opet onda nano bila ljepša prije vremena, onako? Bez obzira što se rivalo to tako podovi, što je se spavalo na tome. Nema ništa. Nije se prije imalo ništa, nije. A jako hvala Bogu samo, eto.
Nadina Bulla. Nadina Bulla. Nas je dvojica umrla. Pristali srce u mjesecu. Jedan u Austriji, jedan je u Tekući. Bolesna ne ima. Ma nema džabe sve kad si bolestan, ja? Nema ništa, pa hajde. Pa kako sebi nan uspiješ ovo? Ti reče sad puzeći, ali uspiješ sebi očistiti ovo? Jako ona donese usisiva od kad kreći usisca, ja malo sam četkicom sebi dočekuje. Ona nekad usisca kad je prepuslana, ja četkicom ubrižim teke što more. Hvala Bogu, pa makar je, eto, snaha, ako što kaže tu. Opet će prići. Ono kad nima govora, aj, snao, treba uće. Meni mi kao vikat. Nije mi ni ona najdravija i noge pod koljenima. Pa ne bere. Mere nije ona jako oboljao i... Dobro je ona rodi u peto sije. Makar neko ima, jel tako, i za posijat, eto. Ti ne možeš više, jel da sijet? Ne, posije dosta, ba, na nos bjehuri, aj. Ja. Ne ima dosta, to tek je do... On je sin dajda, čuga dajda, polu dajda. Aha. Pa, njega si baš ti blizuk. Aha, pa ja. Pojtra išla, nabrala i meni sebi u cemetnu frizera i oću. Pa ja u mime to zabavljam se. Pomalo dan. Već njima nam sebi jedu. A jesi poželila ovako da pojedeš pitu ili to, jel jedeš tako? Pošto ne možeš ti napraviti. Ne smijem joj jest od bulu. Ne smijem jest ništa. Supe. Samo znači na kašik ovako. Supe pravim sebi. Mislim da mi ne možem. Mislim da je daj ukusnija supa. Dobro, ne smijem. Njima pojdem, šta teže, no, ne, odmah mi se boli. Ma ne, zašto će rvalio da vera, što ću? Što ću da vera, pa dok će Bog dat. Ali eto opet makar na nam ovako neko dođe, navrati, jel de? Posjeti. Jel dolaze sad? Pa hvala što nam kažu Bogu i narodu. Kažu nama, Nana je uvijek tu, kod kuće. Da si ti nama živa i zdrava, da riješiš probleme, ako Bog da, s tim. Ma nema. Dok ako ne mogu s sobom. Da ba ne mogu komšiluk nikud izići. Ja. Ne dao mi je te. Ako udam nema, mislim da je zaspato. Ništa, Nana, ne moraš ti po komšilu, kako oni budu htjeli, znaju oni gdje tebe mogu naći, jel de ovdje? Da znaju da si uvijek kod kuće, jel tako? Uvijek si ovdje kod kuće i nek dođu ovdje. Hvala tebi što si ti nas ovdje primila u kuću, što si nam otvorila sva vrata. Što nam rekle stare žene, nek ide vazu njomu. Šta ću?